prije sam rešila da ovo ćemo igrat, odnosno nećemo ništa igrat, nego ću vam pokazati kako skiniti Minecraft sve verzije. Znači, prvo potvrdite ovo nisam robot, idete ovo crveno. I onda će vam se ovako nešto skinuti možda. Odnosno neće vam se ništa skinuti, već će vam se prikazati nešto ovako. I samo stisnete ovo tu zeleno pored Minecraft 1.7.2. Evo pored Minecraft 1.7.2. Samo stisnete to. Na Chromu će vam se nešto ovako dole pokazati, a na Mozilu vam ne mogu pokazati, jednostavno ne znam kako. Sad ću ja to stopirati dok se to ne uradi, pa vidimo se kad se to uradi. I ljudi, kada se to skine, samo prebacite na površinu, uđete u to, nešto uradite, instalirate ovo ono, dođete ovakvu kockicu i to je to. Nadam se da vam se svidio klip, ako jeste, obavezno stavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu.